Pa ništa onda, draga gospodo, dame i gospodo, predstavljam vam. E da, prvo, gospodin Bogoljub Karić, Fondacija Karić, kao i vlasnik ove zgrade i univerziteta, on javio se iz Svazilenda, gde je na poslovnom putu. Svaziland, inače, tu su glavni dijamanti. A ima još 12 km do mora i moguće da, pošto se oni bave građevinarstvom, da Karići prokopaju taj, to je u stvari niskogradnja, jeli, da prokopaju taj kanal Svazilendu do mora. Ali je pozdravio ceo skup i rekao je da vam poželim sve najbolje i da svi budete milijarderi kao on. Eto, hvala. A sada, gospodo... Mi smo bili milijarderi. Oni su bili milijarderi. Ne, mi. A vi ste vi? Pa da. E, ako ste nešto sačuvali, da uložite u nauku, filozofiju i umetnost. To, u šta niko ne ulaže. Eto, mi se nadamo inače da će se ovo i dalje razvijati. Šta je predlog? Da s obzirom da su teme specijalne, recimo danas će biti tema za koju je potrebno određeno tehničko predznanje, dakle i fizike, ali boga mi i filozofije, pa i ezoterije. Takav nam je predavač danas, gospodin doktor profesor Bojan Dimitrijević, koji je profesor ekonomskog fakulteta, kao što znate, ali ne bavi se isključivo ekonomijom, nego se bavi filozofijom ekonomije, a onda ezoterijom filozofskog uticaja u ekonomiji, što je posebno značajno u današnje vreme, kada vidimo da sve što se u svetu dešava javno, to se u stvari tajno dogovara. Imaćemo kao temu zapravo teoriju svega. Sava Cupać, čiju će danas teoriju gospodin Dimitrijević, profesor Dimitrijević, da predstavi. On je inače stomatolog, imao je svoju privatnu ordinaciju godinama, ali zaljubljenik u fiziku i imao je duhovni interes da otkrije šta je to kosmos. I to je radio ne godinama, nego decenijama i napisao je knjigu Vasiona pod maskom, a posle ovoga predavanja profesora Dimitrijevića bit će to Vasiona bez maske. Eto. Profesor, izvolite. Super, hvala. Ja imam neko ozvučenje, jel se to registruje? Čujete me, jel tako svi? Dobro. Meni je čast da budem ovde danas i moram naravno, mada to kažu u onim teorijama predavanja, da nije dobar početak, da se malo izvinim. Znači, prvo, ovo nije ipak moja materija u užem smislu te reči. Ja sad, paralelno, sam sticajem okolnosti pisao još neka dva teksta i neki rad, a ovo sam obećao Velji i Goranu Marjanoviću, tako da možda moja interpretacija neće biti baš idealna, jel? To je jedna stvar. Druga stvar, nemoguće u ovom kratkom roku prezentovati jednu knjigu koja ima blizu 400 strana, koja ima dosta, jel, i formula, koja ima dosta fizičkih pojmova i koja pretenduje da bude zapravo jedna potpuno alternativna teorija fizike koja na alternativni način objašnjava one ključne stvari koje su vezane za fiziku. Zato sam ja pošao od toga da izričem samo neke vrste, kako da kažem, kratkih rezimea poglavlja u vidu rečenica koje, mislim, vama mogu da pruže relativno jasnu sliku o tome šta je bila ideja našeg autora, gospodina Cupaća, i pokušao sam da određenim, da kažem redosledom kako je knjiga prezentovana, to prezentujem i vama. Naravno, ne mogu određene stvari i sve stvari da objašnjavam u detaljima. Pitanje je da li bih i ja sada mogao tačno da ih interpretiram onako kako su oni dati u knjizi. U tom smislu morate imati malo razumevanja za mene, ali mislim da će biti dovoljno jasno. I naravno upućujem vas na to da probate da nađete tu knjigu koja se zove Vasiona pod maskom. Nažalost, moram i to da kažem relativno kratko. Prvo, ja sam upoznao gospodina Cupaća, nekoliko puta smo razgovarali i pokušao sam da mu pomognem da neke od tih stvari koje on prezentovao u knjizi objavi kao naučne radove. I to čak i na zapadu, jel? Svuda su ga odbijali,
Prvo, kad saznaju da on nije fizičar, nego da je stomatolog, onda profesionalni fizičari, naročito oni recenzenti iz časopisa, jednostavno neće da razgovaraju. Razumete? Znači, vrlo je teško probiti taj zid. Drugo, kad on kaže u svojim konstatacijama da praktično negira Einsteina, pa čak i kvantnu fiziku, jer, pazite, to je suština onoga što Cupać tvrdi, nepotrebna je kvantna fizika, nepotrebna i netačna Einsteinova teorija relativiteta, zato što se polazi od vrlo jednostavnih pretpostavki u njegovoj teoriji, pretpostavki koje je zapravo dobar deo ove lažne nauke izbacio. Ja sad, zato je ovde malo ezoterija. Znači, oni koji nisu spremni da prihvate da mi jednim dobrim delom imamo i lažnu nauku, jer oni će teško da se nose sa ovom materijom. A zapravo, znači, to je što se tiče Save. Nismo uspjeli, ja sam pokušao da mu pomognem, on je na kraju čak morao tu knjigu da izda u nekoj vrsti sam izdata. Znači, on nije našo klasičnog izdavača, nego je on čovjek finansirao određeni broj primjeraka i onda se ta knjiga ponegde može naći. Verovatno možete i na onom Kupindo i tako dalje. Što se tiče moje prezentacije, Sava ima jednu, da kažem, ozbiljnu manu u toj knjizi, ali to nije njegov problem. On je čovjek izražavao formule koje su vrlo jednostavne i stotinu puta jednostavnije od tenzorskih računa i diferencnih jednačina i tako dalje, koje su u modernoj fizici, ali on nije prikazivao slike tih stvari o kojima je pričao. Kad bi neko bio u stanju, znači da preradi tu njegovu knjigu i da recimo njegov model atoma koji se razlikuje od modela Nilsa Bora uradi i prezentacije različitih tih sila i stvari koje Sava objašnjava, znači ne postoji ništa zahtevnije nego da se ova knjiga u nekoj narednoj fazi prikaže grafički. Jer slika govori više od 1000 reči. U nekim elementima, znači ko je tu knjigu čitao, mislim, profesor Abramović i Goran Marjanović, ne znam da li je još neko, knjiga se malo izgubi, znači, u silnim teorijama koje bi onda tražile neku vrstu rekapitulacije, možda malo pojednostavljivanja, a naročito bi pomogla, znači, grafička prezentacija onoga o čemu on priča. Toga, naravno, nema ni ovde. Suviše je ovaj život kratak. Ja sam jedno vreme se zanosio mišlju da možda uz Savinu dozvolu probam da sa nekim ljudima do kraja raščlanimo njegove teorije, da ih razumemo i da pokušamo da ih grafički prikažemo. To bi možda bio zadatak za nekog drugog. Lično mislim da Sava je čovjek koji još uvek živ, ali ima više od 85 godina. Znači, bilo bi vrlo teško očekivati od njega da dođe. Inače, mogu vam reći, on izgleda kao Clint Eastwood. I to zaista se ne šalim. Znači, ako možete da zamislite Clinta Eastwooda, tako izgleda Sava Cupać. Clint Eastwood je inače moj omiljeni hollywoodski glumac. I on je onako, kakvi su mu filmovi, takav je po svemu sudeći u životu. Jedan od retkih hollywoodskih glumaca koji je podržao Trumpa, što je u mojim očima još jedna pozitivna stvar. I sada, znači, vi vidite jednog čoveka, govorimo o Savi, koji ima izuzetno zdrav razum, koji je očigledno počeo prvo kao amater da postavlja pitanja i da vidi da to što on postavlja kao pitanja prosto ne funkcioniše. I onda je, tragajući za time, polazeći od nekih ključnih pretpostavka, a ja ću reći koja je njegova ključna pretpostavka, on je došao, znači, do jedne potpuno alternativne teorije. Šta je ključna, znači, Clint Eastwood, jel? Prljav inspektor Harry, ali naravno u pozitivnom svetlu. Ključna Savina pretpostavka je da postoji eter. I zapravo svi problemi u fizici, kaže Sava, nastaju onog trenutka kad je Michelson Morlijevim eksperimentom izbačen eter. A u stvari zaključci tog eksperimenta su potpuno pogrešni. Znači, Cupać kaže šta je eter? To je idealni gasoviti fluid, odnosno gasoviti fluid sa osobinama idealnog gasovitog fluida. I ako pođemo od te pretpostavke, mnoge stvari će biti vrlo jednostavno objašnjene. Ako pođemo od te pretpostavke, kaže Sava, potrebne su vam vrlo jednostavne jednačine koje on demonstrira u knjizi i putem kojih se može doći, znači, do odgovarajućih teorijskih rešenja koji su u nekim aspektima potvrđeni eksperimentima i
zapravo nije nam onda potrebna sva ona rogobatna matematika koja se pribegava, znači, i kod Einsteina, jel, tenzorski račun, ja naravno ne znam šta je to, možda neki od vas ovde to bolje znaju. I naravno, mnogi su ironisali sa Einsteinovom teorijom, tvrdeći da na planeti Zemlji ima troje ili četvoro ljudi koji mogu da razumeju Einsteinovu teoriju, naravno, polazeći jer od pogrešne pretpostavke da nema etera. Ali ako se pođe, kažemo, od pretpostavke da je eter taj skoro idealni gasoviti fluid, onda sve stvari koje Sava dalje objašnjava počinju logično da se slažu. Naprimjer, ja sam čitajući Savinu knjigu saznao šta je gravitacija, šta je težina i šta je masa. Zašto to kažem? Zato što sam ja pitao profesionalne fizičare. Među vama ima verovatno, jer mi je Velja rekao da tu ima inženjera i ljudi koji sigurno tehnički ove stvari znaju mnogo bolje i od mene. Ako otvorite bilo koji udžbenik, čak Sava se poziva na oni čuveni Feynmanov udžbenik, koji je neki standard, beše Richard Feynman, jedan Nobelovac i tako dalje, vi nemate nigde definiciju mase, težine i gravitacije. Vi samo pokušavate da indirektno objasnite šta je masa, definišući čime se ona meri, ali nemate objašnjenje toga šta je masa. I zašto je knjiga nosi naziv Vasiona pod maskom? Zato što kaže eter je sve prisutan, ali nevidljiv za nas. I zapravo to je ta maska u kojoj dejstvuje eter. I sad malo simbolički, nama ne radi kako se zove prezentacija, znači više sile su htele da i ova prezentacija bude donekle pod maskom. Tako da ja ću se truditi. Ja sam poslao Velji i Goranu Marjanoviću i naša ljubazna gospođa koja je organizator je rekla da je ona dobrim delom poslala prezentaciju vama. Znači, neko je možda već video prezentaciju. Malo će nam biti otežana ova komunikacija, ali nadam se da ćemo izgurati. E sad ima neki 30-ak slajdova, a ima mnogo teksta, pa ću ja pokušati, znači, da krenem. Na početku, znači, Sava neke stvari jednostavno ne objašnjava mnogo. On kaže svemir je večan, postoji od uvek i nema velikog praska. Znači, on tvrdi da je veliki prasak velika prevara. Prostor je zapravo, ako posmatramo prostor nezavisan od materije etera, prostor je prazan, večan i beskonačan. Tako kaže Sava. Vreme je reka, tok i gustina. Ovo gustina sam dodao ja. Ja ću ovde pokušati, znači, zašto sam se ja bavio ovim između ostalog? Ja sam pročitao knjigu Uspenskog koja se zove Novi model univerzuma i pročitao knjigu o Gurdjijevu koja se zove U potrazi za čudesnim. I Gurdjijev je tamo rekao vreme je dah. Ja kažem šta je ovo, ali osjećam neku težinu te reči. I onda sam ovde, naslanjajući se na Savu, to čak nisam do kraja shvatio ni u knjizi koju sam napisao, pokušao da objasnim šta je vreme. Znači, i tu su mi pomogli, naravno, Velja sa svojim tekstovima o vremenu i Goran Marjanović sa svojim tekstovima o vremenu. Znači, vreme je tesno povezano sa pojmom gustine. I zapravo, čime Cupać operiše sa nekoliko ključnih veličina koje se sreću u termodinamici. Znači, masa, gustina, zapremina, pritisak, energija, to su manje više 90% stvari objašnjava se na osnovu tih nekoliko ključnih pojmova. Materija je, kaže, večna, neuništiva i nestvoriva. Postoji, i pazite, ovo je sad jedna od stvari koja je mene pogodila pravo u glavu. Znači, Veljin svemir je mehanički svemir. Znači, on ovde u ovu situaciju ne upliće Boga. Znači, ko očekuje sad iz Veljine knjige da će tu da nađe Boga, nema Boga tu, ali on u krajnjoj liniji nije ni potreban, ako je svemir večan i tako dalje. Znači, Bog tu je intervenisao jednom, jer on je predvečni i onda posle toga, znači, ugradio je mehanizme koje omogućavaju da se svemir kreće, živi, razvija, nezavisno od bilo kakve Božije intervencije. Velja kaže, postoji samo jedna sila u Vasioni. Sava, prostite. Velja je neizbežan, tako da sam morao da ga... A slično je, Velja i Sava, četiri slova u imenu. Sava kaže da je
jedina sila u osioni mehanička sila guranja čestica. I da postoji samo sila guranja. A ako se uzme eter i postojanje etera, mi ćemo videti da je sila guranja ključna sila koja objašnjava silu gravitacije. Jer sila gravitacije je posledica sila guranja. Čak i on objašnjava na početku knjige, meni je to sad teško da vam interpretiram, da konj koji se zapravo upire da izvuče kola koja su se zaglavila, da to nije sila vučenja, nego sila guranja. Kod konja koji dejstvuje, znači dejstvuje sila guranja, a ne dejstvuje sila vučenja. Jedina sila u osioni je sila guranja. Morate da pročitate knjigu da biste to detaljnije shvatili, jer ja sad ne mogu dalje da ulazim u to. Dalje, to je on rekao na početku i posle je objašnjavao. Tri čestice tvore svet. Znači, prvu česticu on je nazvao eter ili eteron. Ona ispunjava prostor i gradi materiju. Druga čestica je baron od koje nastaje, on ga je tako nazvao, znači to su njegovi nazivi, od koje nastaje proton. I treća je, znači, eltron od koje nastaje elektron. One proizvode određena dejstva koja omogućavaju, znači, procese stvaranja atoma. E sad, idemo dalje u ovome. Pazite. Ne može da se spusti. To je informacija. Znači, ako zainate, danas je svetao dan, jeste. Vas i ona danas nije pod maskom. E sad, idem dalje. Znači, sa ovim ja ću da pričam. Kaže, struja je usmereni tok elektrona kroz provodnik, to znamo. Ali šta je zapravo pokretač? Osnovni pokretač vasiona je razlika u pritiscima. Na isti način na koji dejstvuje vetar, a šta je struja vetra? Proces izjednačavanja pritiska. Na isti način se kreću i elektroni. Znači, ako nema razlike u pritiscima, nema toka energije i nema sile. Samo onda kada postoji razlika u pritisku i razlika u gustini etera, postoji znači energetski tok, postoji tok etera i postoji strujni tok. I on to objašnjava znači na primjeru elektromagnetne indukcije. E sada, kod elektromagnetne indukcije stvaraju se... Pazite, ovo je interpretacija ekonomista. Stvaraju se elektricitet i magnetizam. Elektricitet je znači kretanje elektrona. A šta je magnetizam? Magnetizam je, kaže Velja, konvekcioni ili kružni tok etera. Sava. Konvekcioni ili kružni tok etera. Pazite. Kretanje ide od višeg pritiska ka nižem pritisku, od anticiklona ka ciklonu. Jer šta je u stvari polje ciklona? Polje ciklona je polje sniženog atmosferskog pritiska, tad prestaje da duva vetar, tad prestaje i tok elektrona i polje sniženog atmosferskog pritiska donosi stabilno vreme, vreme bez padavina. Magnetno polje je znači kružni tok etera. Prestanak strujnog polja je početak magnetnog polja i obratno. Jer prestanak strujnog polja uslovljava da se još jednim delom, znači vrtlog etera koji zapravo predstavlja magnetizam, pokreće i on izaziva onu elektromagnetnu indukciju kada su recimo dva provodnika, jedan pored drugog, pa se jedan uključi u struju, pokrene se drugi, kad se isključi iz struje onaj drugi i dalje jedno vreme nastavlja da se kreće upravo zbog tog magnetnog toka. I to je elektromagnetna indukcija. Eter ima svojstva idealnog fluida, ravnomerni tok etera ne stvara silu. To je takođe jedna od važnih pretpostavki i zato je vasiona pod maskom. On objašnjava na primjeru dalekovoda. Sava. Objašnjava na primjeru dalekovoda, znači mi ne možemo registrovati tok etera u dalekovodima jer se to eter kreće ravnomerno. Samo onda kada postoji razlika u pritiscima, tada se, znači, možemo da uočimo taj energetski tok. Dalje, kažem, brzina svetlosti
postoji i postoji haotična brzina etera. I interesantno, znači njihov odnos je zapravo zlatni presek, a ja ću se posle vraćati još na to. Znači, haotična brzina etera je veća nego brzina svetlosti, to je opet nešto što se ne slaže sa Einsteinom, ali mnogi od vas znaju da ni Tesla nije priznavao, jel, Einsteinovu teoriju o tome da je brzina svetlosti najveća brzina u svemiru, a i vi znate da je Einsteinova tvrdnja o tome da je brzina svetlosti najveća u osioni jedna vrsta misaonog eksperimenta. Einsteinova teorija relativnosti se ne može dokazati, ona se, od nje se polazi kao takve u okviru pretpostavki. I čitava teorija relativiteta, uključujući onaj eksperiment, jer sa blizancima od kojih, ne znam, jer jedan ostaje na zemlji, a drugi se kreće u svemirskom brodu brzine svetlosti, je manje više lupetanje, odnosno jedna vrsta misaonog eksperimenta, pošto kupio, potom i prodao. Zlatni broj je inače koeficijent specifičnog toplotnog kapaciteta gasova, to sam negde vidio. Šta su, znači, kao što su zvučni talasi, mehanički talasi vazduha, tako su svetlosni i elektromagnetni talasi, mehanički talasi etera. Znači, svetlosni i elektromagnetni talasi su, kaže Sava, mehanički talasi etera. Postoji inercijono ravnomerno kretanje i ubrzano kretanje, to naravno znamo. Eter je referentna sredina za brzinu i kao celina se ne kreće. Zato Michelson-Morleyev eksperiment gađa zapravo pogrešnu metu. I zaključci iz toga su pogrešni. U vrtlogu etera pritisak je veći nego na periferiji i gura čestice etera ka sredini vrtloga. To je naravno, a vidjet ćemo, to posle ima objašnjenja zapravo za čitav niz drugih stvari. Gravitacija je zapravo posledica guranja dve čestice etera u polju smanjenog pritiska. Pazite, između dva tela, većeg i manjeg, je manji pritisak nego između okolnog prostora. Prema tome, gravitacija je posledica smanjenog pritiska u kojim se, znači, usled smanjenog pritiska između dva tela približavaju jedno drugom. A približavaju se zato što ih spoljni eter gura jedno ka drugom. Prema tome, sila guranja gura, recimo, veće telo i manje telo, između njih je smanjen pritisak i tako nastaje gravitacija. Posle ću malo kasnije dati jedan argument, znači zapravo zašto je smanjen pritisak između dva tela. Prema tome, to je sila gravitacije. Nema nikakvog zakrivljenja prostora i vremena, to je koještarija, kaže i Velja i Sava. Nadam se da i Velja to tvrdi. Znači, postoji samo prostor različite gustine. Dokaz da je prostor različite gustine je prelamanje svetlosti. Fenomen prelamanja svetlosti je dokaz različite gustine. I, znači, tako se može objasniti sila gravitacije. Inercija je zapravo ključni dokaz postojanja etera. Inercija je, znači, mi ne vidimo eter jer je on svuda. Svako telo je sačinjeno od etera različite gustine. Mi smo eter, ovaj vazduh je eter, ovaj kompjuter je eter, sve je eter, samo različite gustine i različite frekvencije. Ko je čitao Gurdjieva u Potrazi za čudesnim, Gurdjieva je ezoteričnim jezikom objašnjavao da frekvencije tvore čitav svet, on ih je nazivao vibracije, i da vibracije različite brzine tvore svet. Zapravo, sporije vibracije tvore materijalni svet, a vibracije veće brzine tvore duhovni svet. To što je on duhovni znači da naš opseg našeg mozga ne može da registruje te elektromagnetne talase, različitih frekvencija. Ja to sad ne mogu više da interpretiram, ali naš mozak registruje samo vrlo ograničen opseg frekvencija. Prema tome, šta je svrha našeg mozga? Svrha našeg mozga je da nam pojednostavi svet u kome živimo, a ne da nam poveća sposobnost da što više vidimo. Znači, mozak je jedna vrsta filtera koji bezbrojne frekvencije i različite brzine i dužine talasa registruje kao vidljivi svet. Ako ste čitali, opet mislim da je
Lynn McTaggart ili tako dalje napisala jednu knjigu, ona objašnjava teoriju Davida Bohma, između ostalo. David Bohm kaže postoji implicitni i eksplicitni poredak. Implicitni poredak je stvarniji od eksplicitnog. Implicitni poredak predstavlja vibracije, ali naš mozak ne može tako da ih vidi. Predmet je zapravo samo jedna iluzija naših čula. To jeste, u fizičkom smislu vidjet ćemo šta to znači zgusnuta materija. Ali zapravo u ovom predmetu također, ovaj predmet je također samo skup određenih vibracija ili frekvencija i ništa više od toga, koje naš um registruje kao neku vrstu fizičke stvarnosti. I naravno, vidi samo delić onoga što postoji u stvarnosti. E sada, inercija je dokaz postojanja etera. To je otpor pokretanju ili težnja, pritisak da se nastavi kretanje. Kad neko kaže, pa dajte mi dokaz da postoji eter, pa to je upravo inercija. Jel? Ako telo stoji, neko ko pokuša da ga pokrene, šta se suprotstavlja pokretanju tela? Pa postojanje etera. Postojanje etera je taj dokaz koji nam pokazuje da se eter suprotstavlja početku pokretanja tela. Jer je potrebna sila, rad, energija da se telo pokrene. Da savlada eter koji postoji, koji je ovde dok pričamo i u ovom prostoru, naravno. Znači, inercija koja ima ono, ako se krećete pa stanete, ili ako se ne krećete pa pokušate da se pokrenete. Evo, kolega istoričar je došao na... Sociolog. Ali piše knjige iz istorije, da. Znači, to je to. E sad, šta je energija? Mera kretanja tela. Nastojanje nastaje kao posledica razlike u gustini i pritisku etera. Postoji, kaže naš pisac, samo kinetička energija. Nema nikakve potencijalne energije. Sava je čovek ekstremno jednostavan i vrlo zdravorazumski. Za njega je potencijalna energija jedna vrsta teorijske magle koju fizičari konstruišu. Znači, postoji energija kretanja i tačka. A potencijalna energija je jedan misaoni konstrukt koji možda nama može da pomogne, mislim, ljudima koji se time bave da lakše razumeju neke stvari, ali kaže on, u stvarnosti ona ne postoji. E sad, vreme, pazite, ovo je naslanjajući se na Savino pisanje, a ja sam to delom i u onoj svojoj knjizi, jer ja sam napisao knjigu Misterije vremena, pokušavajući da odgovorim na pitanje šta je vreme, a Sveti Augustin je rekao, ako me pitate šta je vreme, ja ne znam, ako me ne pitate šta je vreme, ja znam. Znači, vreme je trajanje, odnosno izravnavanje gustine tela i etera. Fizičko vreme. Nestajanje tela u prostoru, to je proces trajanja. To je zapravo vreme. A sad ćemo vidjeti šta to u nastavku dalje znači. Šta je masa? To je izmenjena gustina etera u prostoru i može biti pozitivna i negativna. Znači, tamo gde imamo veću gustinu u odnosu na gustinu čitavog okolnog etera, to je masa. Masa je povećana ili umanjena gustina etera. Uglavnom, najčešće vidimo povećanu gustinu etera. Šta je smanjena gustina etera? Pa ona se javlja kao antičestica. To što fizičari zovu antičestica, kaže Sava Cupać, to je smanjena gustina etera. Ali većina tih antičestica su kratkotrajne i fizičari se u CERN-u ubiše izmišljajući neka imena za te čestice koje traju, ne znam, milijarditi deo milijarditog dela sekunde koji su ne znam kako registrovali i tako dalje. Znači, to je jedna magla ili maska. E sad, pazite, jedna od ključnih pretpostavki, Savinik, to se ne vidi ovde, jeste, imamo gustinu etera i u prostoru i gustinu etera u masi. I brzinu kretanja etera u masi i brzinu kretanja etera u okolnom prostoru. I oni tvore jednu proporciju koja je ključna za ovo razumevanje. Znači, u eteru je manja gustina i veća brzina. To je, recimo, da obeležimo ro 1V1. Ne u eteru, nego u masi. Ne, u eteru je veća brzina i manja gustina, a u masi je veća gustina i manja brzina. Eter se unutar mase kreće sporije nego u okolnom prostoru. Rekli da se eter ne kreće. Malo pre ste rekli da se eter ne kreće. Kao celina se ne kreće. Kad se kreće? Kreće se u okviru izmene pritiska i u okviru promene mase i gustine.
Pazite, ja sam vam rekao na početku, ja nisam pisac teorije. Nemojte sad... Ali je logično, sve je logično. Eter se ne kreće kao celina, kreće se u okviru mase. Eter je referentni prostor, u tom smislu se on ne kreće. Ali mehanički talasi etera su elektromagnetni talasi. Eter se kreće, molim? Se kreću, naravno vidjet ćemo posle, postoje tri vrste talasa koje se... Pa, rekli smo na početku, postoji čestica etera. Postoji čestica etera, postoji baron i postoji eltron. Postoje tri vrste čestica. To je pretpostavka. Pa i o tome ne znamo ništa više nego što znamo od zvanične fizike. Ali sve je vrlo konzistentno. Znači, veća brzina kretanja etera u okolnom prostoru i manja gustina okolnog prostora je izravnata drugim delom proporcije u kojoj je veća masa unutar tela i manja brzina kretanja unutar tela. To je znači rho v jednako rho 1 v1, odnosno rho 1 kroz rho je v kroz v1, pri čemu je v brzina, a rho je gustina. I to je sad, naravno, za takvu stvar. Možda bih mogao, ako ima, jer ja sam to pripremio i sad, da li ovde... E sad da budemo srećni da ovo piše. Ja na školi na kojoj radim nikad ni jedan flomaster ne piše. Znači, nastavlja se vas i ona pod maskom. Sad, koliko vi možete da vidite, znači, to su te dve proporcije i relacije. Manja gustina u okolnom prostoru i veća brzina, i to je čitav eter, a ovo je veća gustina etera u masi i manja brzina kretanja etera u masi. Znači, to je ta ključna proporcija. Šteta što i ovaj flomaster ne piše bolje. I ona će nam kasnije koristiti i za neke druge stvari, ali naravno, pazite, mi smo, ja mislim, negde na četvrtom, petom slajdu, tako da ja strahujem koliko sve ovo može da traje. Jer, ali, vidite, javljaju se pitanja, nedoumice, treba određene stvari objasniti. Naravno, ja opet kažem u meri u kojoj sam ja to u stanju, ali nadam se da bar iz mog ugla do sada nema ničeg protivorečnog u ovom što je rečeno. Predmet ili masa ima veću gustinu i manju brzinu kretanja etera od celine etera. U takvom prostoru, i pazite, to je sad, ovo je deo koji sam ja ubacivao, sadržana je na neki način veća količina vremena, jer je vreme proporcionalno gustini etera. Znači, vreme je proporcionalno gustini etera, i to ću sad kasnije još. Vreme je zapravo mera gustine etera. To je definicija vremena, moja fizička definicija vremena. Vreme je mera gustine vremena, etera, a vidjet ćete kako će se to kasnije još nastavljati na ovo. E sad, pazite, ovo je deo u kome autor objašnjava zapravo kako dejstvuju ove dve sile, baron i eltron. On kaže, postoje, znači, samo da vidim gde sam to beše napisao, postoje tri vrste kretanja etera. Ajde da probam to da nađem, samo da bih... E, to će sad biti, vratit ću se na to. U svakom slučaju, znači, na osnovu talasa etera, da, šta se zapravo dešava? On kaže, svojstvo čestice zvane baron jeste da tvori proton. Kako? Baron koči talas etera. To je njegovo svojstvo. To je Savina teorija. Obara energiju. Pada pritisak. Eter ulazi u područje smanjenog pritiska i smanjene energije, jer baron koči talase etera i stvara povećanu gustinu.
Tako se stvara zapravo masa i polje mase. Eltron osciluje i ubrzava zrač i talas. Raste pritisak, opada gustina u prostoru eltrona, širi se prostor i zapravo to je područje u kome se troši masa. To je dejstvo ove dve čestice koje zapravo stvaraju atom. Ubrzanje, to sam ja sad malo još dodavao na osnovu Veljinog, ali što nam je poznato, kod ubrzanja se javlja gradijent pritiska. Gradijent je stepenovanje pritiska. Pritisak raste ispred čestice, tu opada gustina, a opada iza čestice, tu raste gustina. To je zapravo premeštanje gustine u prostoru. Ono što je kretanje, znači to je premeštanje gustine u prostoru. Ubrzanje je rast brzine u prostoru i tada na neki način pada gustina i menja se količina vremena. Znači, ubrzanje ima obrnuto dejstvo u odnosu na vreme. Usporenje. Eter zgušnjava, raste količina vremena, opada komponenta prostora. I sada ovo što sam dodao, to je zapravo ključna stvar za ovo razumevanje. Vreme, prostor zapravo postoje kao dva načina, dva oblika postojanja etera. Vreme, prostor je disanje brame, kako to neko kaže, ili dah, kako to kaže Gurdžijev. Šta to praktično znači? Pazite, masa je izmenjena gustina etera u prostoru. Veća gustina, na neki način više vremena, manja gustina više prostora. Evo, dobili smo... hvala. Hvala za trud. Masa je zapravo... Masa je zapravo elektrostatičko polje. Masa je elektrostatičko polje. Polje je izmenjene gustine etera. I sad pazite ovo što sam ja napisao. Šta je zapravo prostor vreme? Vi imate eter različite gustine. Kada dolazi do zgušnjavanja? Zapravo zgušnjavanje je stvaranje vremena, izdisanje i trošenje prostora. Znači, procesom zgušnjavanja vi smanjujete prostor, a povećavate gustinu i povećavate vreme. To je izdisanje. Šta je udisanje? Širenje prostora, smanjivanje gustine. Znači, u procesu udisanja vi trošite vreme, a stvarate prostor. U procesu izdisanja vi trošite prostor, a stvarate vreme. I to je taj dah o kome Gurdžijev, to je taj bramin dah. Smanjivanje gustine etera, povećanje količine vremena, smanjivanje, znači šta je protok vremena? To je širenje. Vreme se pretvara u prostor. Kod skupljanja prostor se pretvara u vreme, odnosno eter se širi, to je izdisaj, to je trajanje i udisaj, to je stvaranje vremena. Jeste. Pa pazite, u knjizi Uspensko kaže, on tvrdi da dah traje 3 sekunde, ali recimo da traje 6 sekundi. I on je pokušao da pokaže, znači, dah čoveka, dah bića nižih od čoveka i dah bića viših od čoveka. I našao je da je svuda otprilike život traje oko 80 godina. S tim što 80 godina u životu planete Zemlje nije isto što i 80 godina u životu čoveka. Vreme je relativno spram veličine entiteta kome pripada. I kada piše u Bibliji da je Bog stvorio svet za 6 dana, to je Božjih 6 dana, to nije 6 dana ovih naših. Znači, to je iz perspektive Boga, taj Božji dan. Ima tamo čak, pa imate u indijskoj filozofiji ona manvantara, ili kako se već zove, koliko traje elvasiona, koliko traje bramino disanje i tako dalje. Ali u stvari, prostor, vreme, to je zgušnjavanje i razređivanje etera. Udisaj i izdisaj. Kad je zgusnuto, vi imate veću masu, veću gustinu vremena,
veću gustinu etera i više vremena. Izdisanjem vi zapravo trošite vreme, transformišete ga u prostor. Udisanjem vi trošite prostor, transformišete ga u vreme. I to je proces koji se dešava u svemu vidljivom, u svemiru. To je zapravo prostor-vreme. Prema tome, prostor-vreme bismo mogli da posmatramo kao dva načina kroz koje postoji i kreće se eter. Znači, oni su neodvojivi. Goran je lepo pisao u onom svome da je zapravo su vreme i prostor opozitne strukture. Pa jesu, ono što je stvaranje vremena, to je trošenje prostora, to je zgušnjavanje. Ono što je trošenje vremena, to je stvaranje prostora, to je širenje. I to je udisa i izdisa. To je Brahmin dah, to je taj dah o kome govori Gurdžijev. To je vreme prostor. Zato su oni neodvojivi. E sad, znači nuklon, to je zapravo atom, je polje povećane gustine etera. Pazite, kaže Sava, dva nuklona, dva atoma imaju manju energiju nego kad se razdvoje. Znači, kad su dva nuklona povezana, oni imaju manju energiju nego kad se razdvoje. Biće još jedan slajd na kome ćemo to još malo objasniti, ali to je zapravo priča o atomskoj energiji, o nuklearnoj energiji. U polju niže gustine je elektron, tu je viša energija. U polju više gustine je proton, tu je manja energija. Energija i vreme su obrnuto proporcionalni. Energija jede ili troši vreme i stvara prostor. I vi imate na neki način onu proporciju između energije i materije i između prostora i vremena. Jel? To je čuvena poznata proporcija. One moraju da se održavaju uvek. Masa je kvadrat elektrostatičkog polja. To je umanjena gustina etera elektron tamo gde je minus, a tamo gde je plus uvećena gustina etera proton. Tako se vrlo jednostavno objašnjava taj proces. Sila je posledica prožimanja polja dve čestice. Ovde sad na neki način ponavljam ono što sam već rekao, ajde da taj deo ne ponovim, ali pazite ovo, veća talasna dužina znači manja frekvencija. Manja frekvencija znači manja brzina i veća gustina. Veća masa i veća količina vremena. To je ono što mi registrujemo kao prostorne komponente. Viša frekvencija znači manja predmetnost objekta, to je duhovni svet. I znamo da sve drevne škole nas uče da duhovne stvari vibriraju mnogo većom brzinom nego ove vidljive materijalne stvari. I zato mi njih ne može, naš um ne može njih da registruje. On je podešen na vrlo uzan spektar elektromagnetnih talasa koje onda registruje bilo kao neku vrstu kretanja i vibracija, bilo kao fizičke objekte. E, da, kretanje etera. Postoje znači tri vrste talasa, kaže Sava. Putujući talasi etera, stojeći talasi etera i vrtlozi etera. Stojeći, putujući talasi etera i vrtlozi etera. Vrtlozi etera su, recimo, elektromagnetno kretanje, odnosno magnetizam. Konvekciono ili kružno kretanje etera. Šta je zapravo magnetno polje zemlje? Pa to je vrtlog etera koji kruži oko zemlje. To je magnetno polje zemlje. I kako se stvara elektromagnetna indukcija, kako sam je ja razumeo? Zapravo, kad se pokrene onaj rotor, jel, on nailazi na struju kružnog kretanja magnetizma i ona ga odguruje i tako pokreće rad elektromotora, je li tako? Znači, to je opet način na koji elektromotor funkcioniše na bazi elektromagnetne indukcije. A upravo ti bočni talasi etera odguruju onaj rotor koji se kreće i omogućavaju, stalno postoji impuls struje i stalno ga odguruju oni kružni talasi etera, koji zapravo predstavljaju magnetizam. Tako radi elektromotor. Tako sam ja razumeo. Tela se kreću u eteru, ne kreću se u praznom prostoru. Znači, prazni prostor može da bude samo misaona konstrukcija, ali ne postoji prazni prostor, svuda je eter. Uslov ravnoteže u eteru nije jednakost energija, već jednakost pritisaka.
Razlike u pritiscima pokreću kretanje, znači to je ono što sam rekao na početku. Razlike u pritisku proizvode struju i magnetizam, odnosno kretanje vazdušnih struja. To su potpuno analogne pojave. Pazite, ja sam napisao nekoliko radova iz ekonofizike. I tu sam pokazao, recimo, da ključne veličine u termodinamici, znači masa, pritisak, gustina i tako dalje, imaju svoje ekvivalente u ekonomiji. Što znači, jel, naravno, reč je o analogiji, nije reč o identičnosti, ali manje više tvorac, kako ga god zamislili, koristi vrlo sličan jezik za različite naučne discipline. Samo treba da pronađemo ključeve, jel, koje veličine u fizici, odnosno termodinamici, recimo, pritisak u termodinamici odgovara pojmu kretanja cena. I vi zaista imate proces izravnavanja pritiska kao proces izjednačavanja ponude i tražnje. Cenovna elastičnost. I cenovna elastičnost, naravno, i tako dalje. Ali zapravo proces izjednačavanja cena je proces izjednačavanja različitih pritisaka. To je analogija skoro potpuna. I tako dalje, i tako dalje. Tu isto naša koleginica koja se bavi malo i ekonomijom i ovim temama, pa možda ona ovaj deo malo više razume. Elektron osciluje i stvara smanjenu gustinu. Baron stoji i stvara povećenu gustinu. Znači, to su te dve čestice koje zapravo u krajnjoj liniji tvore proton ili nukleon. Prostor ima konstantnu gustinu. Znači, to je da kažemo, naoko prazni prostor. Zato što se lakše krećeš kroz prostor nego kroz telo. Da bi prošao kroz neko telo, ti moraš svoju gustinu da smestiš u to telo gustinu, a zato ti treba ogromna energija i ogroman rad. Eter prolazi kroz eter, ali ne može da prođe polje etera kroz polje etera. Jer polje etera je gustina, odnosno masa, znači ne može da prođe masa kroz masu. A eter koji nije masa, koji je ove obične gustine, prolazi kroz eter. To je takođe jedna od stvari koja mora da se shvati, ali naravno, opet kažem, mora da se pročita celina te knjige. Talas je čestica koju grade dva jednaka polja suprotnog znaka. Na neki način i talas je čestica. To je zbir energija dva polja i to je energija ista pre i posle spajanja. A masa dva tela je veća od mase razdvojenih tela. Zašto? Zato što je masa dva tela kvadrat zbira, a razdvojene mase su zbir kvadrata. Vi znate ovde, jel, da je kvadrat zbira veći od zbira kvadrata. To je matematički vrlo jednostavno. Nuklearna energija, pazite, neutron nema elektrostatičko polje i on oslobađa ogromnu energiju. Neutron ima istovremeno pozitivno i negativno naelektrisanje. I zato je neutron. Znači, to bi bilo dobro kad bi neko mogao da prikaže svako od tih savinih konstrukcija, da je prikaže grafički. On kaže tajna neutrona ima pozitivno i negativno naelektrisanje. Negativno polje neutrona i pozitivno polje protona se neutrališu i oslobađa se ogromna energija. To je poreklo nuklearne energije. Znači, nuklearna energija nastaje kada se negativno polje neutrona neutrališe sa pozitivnim poljem protona. I tada se oslobađa ogromna energija koja je nuklearna energija. Gravitacija. Eter u odnosu na sve mase osciluje istom frekvencijom i istom energijom. Gravitaciono polje je slabije od elektrostatičkog polja elektrona. Kada se gravitaciona polja dva tela prožimaju, sistem ima manje energije, jer oba protona koče iste stojeće talase nego kad su udaljeni. Znači, stojeći talasi kao dejstvo protona kad se dva objekta približavaju jedan drugom, umanjuju energiju između dva tela. Taj proces umanjivanja energije dovodi do smanjivanja pritiska između dva tela, a okolni eter ih gura. I to je zapravo gravitacija. Usled približavanja tela jednog drugom, smanjuje se energija i pritisak između njih, a okolni eter silom guranja ih pritiska. I naravno, manje telo pada na veće telo. To je tajna gravitacije. I meni je ona vrlo logična. Nema nikakvih putanja, nema nikakvog zakrivljenja prostora i vremena i ostalih gluposti o kojima govori Einstein. Dozvolite mi da ja to tako vidim
Einstein je polubožanstvo moderne nauke, ali čitajte samo Ratibora Đurđevića koji je napisao jednu knjižicu o Einsteinu i o Freudu. Jeste, čitali ste to, je li tako? Crna rupa je vrtlog etera. Taj vrtlog drži na okupu planete i izjednačava centrifugalnu i centripetalnu silu. Sunce crpe energiju iz vrtloga etera. Pazite, zar vi stvarno verujete, evo ja što kaže tu ima verovatno mnogo kompetentnih ljudi od mene, jel vi stvarno verujete da energija sunca nastaje tako što se sagoreva helijum iz jezgra sunca? Pa pazite, helijum je najlakši element. Ne može helijum da bude u središtu sunca ako je najlakši element, jel? To je potpuno suprotno zdravom razumu, a da ne govorimo o zakonima fizike. Znači, očigledno da sunce ne dobija energiju procesom sagorevanja helijuma. Pa temperatura na površini sunca je veća nego temperatura u središtu sunca. Je li tako? Pa kako to možda bude logično u teoriji nekakve nuklearne peći helijumske? Jer suncu ne znamo ništa. A imate zapravo onu teoriju plazme. Plazma je u stvari oblik takođe postojanja etera. Imate tu električnu, da kažem, električnu fiziku koja sve objašnjava električnim fenomenima. Imate čak i jedan film o tome. Ali, vidite, ja sam kod jednog našeg meteorologa pročitao kako se zagreva Zemlja. I on kaže ovako, a našao sam kod Gurdžijeva. Gurdžijev je rekao, sunce niti greje, niti hladi. Ja kažem, šta priča ovaj čovjek? A Gurdžijev je za sve bio upravo. Kaže, sunce niti greje, niti hladi. Ali pazite, kako nastaje proces zagrevanja Zemlje? Pa sunce elektronima neprestano bombarduje Zemljinu površinu. Zemlja se brani od elektrona i u procesu odbrane od elektrona zagreva se površina Zemlje. Zašto je leti veća temperatura? Zato što pod pravim uglom sunce bije na površinu Zemlje, a kad se izmakne malo po onoj eklipsi, ono pod slabijim uglom bije površinu Zemlje. Ja sam onda izveo još jedan zaključak koji je meni logičan iz te teorije, a nije mi logičan na osnovu ovih zvaničnih objašnjenja fizike. Pazite, temperatura je znači najveća na površini Zemlje. I zaista već na 10.000 metara vi imate, ne znam, minus 70. Pa to je logično, jer tu je manji intenzitet odbrane, nema direktnog sudara. Meni je logično zašto ako se penjamo na veću visinu, temperatura opada. A zvanična fizika ima neko mutno objašnjenje da postoje razlike u pritiscima vazduha i tako dalje, pa usled tih razlika u pritiscima, može neko da mi objasni zašto je na 10.000 metara temperatura minus 70? U okviru teorije koju objašnjava ovaj čovek, meni je to logično. Ali u okviru zvanične fizike to je jedna vrsta magle, jer fizika ne razume to. Prema tome, suština sunca nije da greje, nego nas bombarduje vrtlozima etera. Šta su sunčeve pege? Pa to su vrtlozi etera koji se stalno izbacuju. Evo, pazite, mi smo sada 2024. na 2025. je vrhunac sunčeve aktivnosti. Postoje sunčevi ciklusi. Znači, najveća ratna dejstva možemo očekivati u ovom periodu negde od aprila 24. do aprila 25. Ko to preživi, što kaže, taj će biti hadžija. Ja sam pre dve... Pazite, ja sam pre dve godine... Spremao sam se da napišem jedan rad na tu temu, ali to je vrlo komplikovano. Ja sam pre dve godine kod ovog, kako se zove... Marića dao prognozu da će rad da traje najmanje do leta 24. I da tek negde u julu, avgustu postoje izvesne, da kažem, pretpostavke da počnu pregovori. Ja sam to rekao u martu 2022. što kaže, postoje dokazi crno na belom, imajući u vidu te cikluse sunčeve aktivnosti. Jedan ruski naučnik Čiževski je pokazao da u vreme kada je sunce, znači kada je najjače dejstvo sunčevih pega, znači erupcija etera sa sunčeve površine,
80% velikih ratova i krvavih događaja dešava se u tom periodu. Što kaže, postoji korelacija, ne postoje autentični dokazi. Korelacija nije dokaz uzročnosti. Jel? Ali Stanley Jevons, jedan britanski ekonomista iz 70. godina 19. veka, napisao je kad je privredna aktivnost mnogo više zavisila od poljoprivrede, da prinosi zavise od dejstva sunčevih pega. I da u godinama kada usled dejstva sunčevih pega budu slabiji prinosi, onda padaju cene poljoprivrednih proizvoda i pokreću čitav ciklus privredne aktivnosti. Evo, Mirjana možda nešto više zna o tome u odnosu na one koji nisu pohađali ekonomske discipline. Tu zaista nešto postoji. Jel? Znači, šta nam ciklusi intenzivne sunčeve aktivnosti donose? Pa donose nam te erupcije etera. To su zapravo velika elektromagnetna značenja. I osjetljiviji ljudi, a najvećih ludaka ima među političarima, reaguju tako što se pojačano brane, a pojačano se brane tako što imaju želju da ubijaju više ljudi. Što znači da, pa pazite, opet se poziva na Gurdžijeva. Gurdžijev je govorio, postoje tri vrste ljudi. Postoje ljudi lutalice, postoje ludaci i postoje domaćini. Lutalice su oni kojima čitav život prođe u zabavi i veselju, jer prođu kroz život kao pas kroz rosu. Samo da izguram ovaj današnji dan, a sutra je, što bi rekla Scarlett O'Hara, novi dan. Ludaci, to su vam umetnici i ovi koji hoće da spasu svet, ove mesije. I njih, naravno, ima najviše, jel? Među političarima i među tim vrhunskim umetnicima. Naročito ovim modernim umetnicima, jer čitava ova moderna umetnost je jedna velika prevara, barem što se mene tiče. I domaćini su, kaže, ljudi koji ne veruju u život i koji pokušavaju da se spasu. To su, recimo, ovi poljoprivrednici koji se sad bune u Evropskoj uniji, jedini kod kojih je još u okviru Evropske unije ispranih mozgova ostao zdrav razum. To je to. Tako da meni to sve deluje, što kaže, ja sam samom sebi objasnio. A vi kako hoćete, razmišljajte o ovome što sam rekao, a možete naravno i da tvrdite da je ovo što ja pričam glupost. Vrtlog neutrališe gravitacionu silu, jer je nosila centrifugalne sile i odguruje galaksije. Pazite, kad sam čitao onom, da li se beše zove Viktor Schauenberg ili tako nešto. Kako? Schauberger, ok, blizu sam bio. On je bio na tragu rekonstruisanja neke vrste letećih tanjira. I šta je on, kaže, proučavao u prirodi? Kako se kreće riba, recimo, kroz potok uzvodno? Ona se prvo napravi vrtlog, pa se popne. Pa napravi vrtlog, pa se popne. Znači, kada bismo bili u stanju da proizvedemo neku vrstu oscilacija i vrtloga, mi bismo bili u stanju da neutrališemo silu teže, gravitacionu silu. Jer težina je sila kojom se približavaju dva tela koja su u procesu gravitacije sudaraju jedno sa drugim. Kako su drevne civilizacije pravile one megalitske arhitektonske objekte? Vi znate da su širom sveta posuti brojni megalitski arhitektonski objekti, da postoje stene koje su teške 700, 800, 1500 tona, su u Luksoru teške neke stene, triliton stena u Južnom Libanu je teška negde oko 900 tona iz jednog komada, monolitos, jel? Koje zapravo, znači neko je da bi manipulisao njima, a on tada nije imao hidraulične dizalice i neko mi je rekao, barem pre 5 godina kad sam se poslednji put raspitivao, moderne hidraulične dizalice ne mogu da podignu teret veći od 200 tona, otprilike. Znači, kako se manipulisalo takvim objektima koji su neznano kako dovođeni na određene razdaljine i tako vrlo precizno obrađivani i tako dalje. Ali, znači, vrtloženje je tajna za neutralisanje sile gravitacije. To je ovako opet nešto što proističe iz toga. Pazite, Zemlja oko sebe okreće ogroman vrtlog etera, to je zapravo magnetizam. I zato postepeno raste temperatura Zemlje.
I posledica rasta temperature zemlje, to su ove vulkanske erupcije i zemljotresi, zato što se na taj način zemlja hladi. Prema tome, bolje da imamo vulkanske erupcije i zemljotrese, jer tako malo puštamo krv, nego da odjedanput čitava planeta eksplodira. I planeta, naravno, neće samo i sebi dozvoliti da eksplodira. Ali vidite šta je opet rekao Gurdžijev, našao sam kod njega na jednom mestu. Postoji, znači, evolucija, to je gnostička teorija. Postoji evolucija svemirskih tela. Znači, Zemlja će jednog dana postati Sunce, a Mesec, koji je poslednji u tom lancu zakona broja 7, će postati Zemlja. Prema tome, Zemlja će tokom vremena, kaže Gurdžijev, zakonito da povećava svoju temperaturu. A ovo je fizičko objašnjenje tog procesa koji je dao Sava, koji naravno nije čitao Gurdžijeva i verovatno bi Gurdžijev za njega bio suviše mističan i maglovit. Sava je vrlo praktičan čovek. On je rekao, oko Zemlje postoji ogroman vrtlog etera, to je zapravo zemljeno magnetno polje. I pošto je taj vrtlog etera sve veći i veći, Zemlja stvara temperaturu i ovo što se dešava kroz, znači, te tektonske poremeće i kroz razne vrste oluja i tako dalje, to je pražnjenje Zemlje od tog viška temperature. To je to. Centrifugalna sira, to je sad Sava objašnjavao, gura pesak i planete ka centru. A postoje razlike u pritiscima. Manji je pritisak u centru, veći je pritisak na periferiji. I to je opet proces gravitacije, jer taj gradijent pritiska, ta postupnost u pritiscima, znači, zapravo stvara tu silu gravitacije. Međutim, to jedinstvo centrifugalne i centripetalne sile, znači, drži zapravo planete na okupu i unutar sunčevog sistema i unutar galaksija i tako dalje. Magnetno polje Zemlje je vrtlog etera, sunčeve pege su erupcije vetera, etera, tamna materija je eter. To što fizičari se ubiše pokazujući da postoji ogromna tamna materija koju ne umeju da objasne, pa to je eter. Pa samo treba uzeti tu elementarnu pretpostavku i sve je jasno. Kakva je crna tamna materija? Kakve gluposti, kakve bakrače. A vidite, kad zamaglite priču i onda dođe čovek zdravog razuma koji je, eto, slučajno Srbin i kaže, čekajte bre, što nas zajebavate s oproštenjem. Pa ta tamna materija, to je zapravo eter. Po kome? Molim? Po kome? Pa po Savi. Ali, pazite, ali jeste to, ali to je to. Nema šta drugo da bude. Pa šta drugo može da bude? Pa ona je konstrukt u fizici. Ali ako pođemo od toga da postoji eter, to što se registruje kao ogromna materija i ogromna energija, to je eter. A fizika pokušava da konstruktima objasni da je to nekakva tamna materija. Šta znači tamna materija? Kakve su to gluposti? Pa mera kretanja dva tela nastaje kao posledica razlike u pritiscima. To sam rekao na početku, ima on je tamo definisan. Eto, energija, a masa je izmenjena gustina etera u prostoru. Spavali ste na času. Dobro. Gravitaciona sila je posledica sila guranja, a ne privlačenja. Nema nikakvog privlačenja. Između Zemlje i tela koje pada je manji pritisak nego u okolnom prostoru. Znači, gravitacija nije posledica sila privlačenja, nego spoljni eter gura dva tela, između njih je manji pritisak i energija i gde će i šta će nego da idu jedno ka drugom. To je gravitacija. Molim? Pa kako će? Kad je zakon fizike, gradijent pritiska, moraju da idu jedno ka drugom. Kako će drugačije? Pa ne, to je sve razređivanje i saživanje etra. Eto, to je cela teorija stvari. Razlike u pritiscima proizvode kretanje tela jedno ka drugom. Kao što se kreću vazdušne struje dok se ne izravna pritisak, tako se dva tela kreću jedno sa drugom dok god postoji gradijent pritiska. To je gravitacija. Samo ovde ih posmatramo kao dve čestice, veću i manju, a tamo ih posmatramo kao strujanje. To je solve et coagulo. To je doslovno magijska forma. Pa da.
Ma kakva potencijalna energija? Potencijalna energija je naš konstrukt. Nema potencijalne energije. Postoji samo kinetička energija, energija kretanja. Nema potencijalne energije. To je, kako ja kažem, morate se osloboditi te ideje. Čitajte Savijinu knjigu. Pa pazite, vi imate i kad potapate telo u vodu koje veće težine od vode, pa to je sila gravitacije. Ono ide do dna, to je dejstvo sile gravitacije. Kada potapate telo u vodu koje ima veću specifičnu težinu od vode, pa to je dejstvo zakona gravitacije. Šta je drugo nego to? Pa tako dejstvuje i svaka druga gravitacija. Imate na sajtovima, imate jedan film koji to objašnjava u 5 minuta. Šta je sila gravitacije? Ono što se zove istiskivanje Arhimedovo i tako dalje. Sila privlačenja ne postoji. Sad je ovo rekapitulacija. Sad možda neću baš sve, nego bi došao na onaj deo još oko formula koji opet lakše mi je da gledate nego da ja to interpretiram. Ali, znači, sila privlačenja ne postoji. Magnetna sila je konekciono-kružno kretanje etera. Nema zakrivljenja prostor-vremena, već samo promjene gustine etera, a prelamanje svetlosti je dokaz toga. Jer šta je prelamanje svetlosti? Posledica različite gustine. Čestica ima manje energije od slobodnog prostora. Čestica ima manje energije od slobodnog prostora. Pazite. Sava je izračunao u svojoj knjizi koliko u jednom kubnom centimetru, znači postoji neograničena količina energije. Znači, svemir vrvi od neograničene količine energije. Druga je sad, to isto govorio i Tesla, jel? Druga je sad stvar na koji način mi možemo tu energiju da koristimo. I kako ona može da se oslobađa. Iz tog slobodnog prostora vrlo teško na taj način. Ali, znači, u jednom kubnom centimetru ovog takozvanog praznog prostora postoji nenormalna količina energije. Postoji tamo formula, ja sad nisam to hteo ni da ispisujem, ko će sada prepričava knjigu od 400 i nešto strana. Radijantna energija. Molim? Radijantna energija. Da. Odstupanje u telima od gustine etera je, dobro, ajde sad, razlika u energiji etera je uzrok dinamike vasione. Razlika u energiji daje razliku u gustini, razliku u pritisku, dovodi do elektriciteta i magnetizma. I to je, znači, ta mehanička razlika u pritiscima. Tvorac je to napravio i pokrenuo. Kad je to pokrenuo, onda to počinje da funkcioniše silom svojih sobstvenih mehaničkih zakona koji dejstvuju u okviru elektromagnetizma, odnosno čak u okviru termodinamike, koja možda za vas, verovatno, koji više znate od mene, jednostavnija od... Molim? E pa dobro, sad to vi znate bolje od mene, da verovatno je ta popravljena o kojoj vi govorite. Ovde je još jedna rekapitulacija, znači eter plus barionsko naelektrisanje smanjuje energiju etera, prigušuje talase. Opada pritisak i raste gustina etera, to je proton. Masa je povećana gustina etera. Eter plus elektronsko naelektrisanje jednako je elektron. Tu raste energija etera jer elektron gura iza sebe prostor, stvara veću energiju, manji pritisak i manju gustinu etera. Znači, negativna masa je oko elektrona i to se onda registruje kao antičestica. Unutar tela eter se kreće brzinom svetlosti. Brzina svetlosti je brzina čestica etera. A haotična energija etera, to je ono brzina svetlosti puta 1,6. Zlatni presek. Zemlja se ne kreće u odnosu na eter. Zato je MM eksperiment neuspešan. Zemlja usporenjem rotacije dovodi do rasta temperature, to je efekat zagrevanja zemlje. Život dolazi izvan mehaničkog eterskog sistema, znači ova teorija ne objašnjava poreklo života. Utoliko bolje, jer ovi ludaci pokušavaju da i život objasne kao mehaničku stvar, jel? Kao rezultat slučajnog procesa, što je krajnja konsekvenca Darwinove teorije. A zašto bi slučajno, ako se materija stvara, te slučajno? Molim? Zašto bi to slučajni proces? Ako se inače materija stvara...
Ko je zašto bi bilo slučajni? Ko je zašto bi bilo slučajni? Ne razumem. Pa nije slučajni proces. Ali materija nije slučajna. Pa da vam kažem, znači, dozvoljava se prvi pokretač. Posle toga on nije potreban na neki način. Posle toga to može da nastane kao rezultat. Vidite, ako čitate Gurdžijeva, Gurdžijev kaže sve u okviru zakona broja 7. Apsolut ima samo jedan zakon i u apsolutu ništa nije mehaničko. Onda iz apsoluta izlaze tri sile. To su aktivna, pasivna i neutralna sila. To su Otac, Sin i Sveti Duh. I tu već postoje tri zakona. To znači veća je mehaničnost unutar Svetog Trojstva nego unutar apsoluta. Ali apsolut ima tri ipostase. Da sada ne ulazimo dalje, što kaže, ali vidite kako nam je nekad od koristi malo i metafizika i i ezoterija i verska pitanja i tako dalje. I onda na nivou Vasione deluje 6 zakona. Na nivou galaksije deluje 12 zakona. Na nivou sunčevog sistema deluje 24 zakona, na nivou planete Zemlje deluje 48 zakona, kaže Gurdžijev, na nivou meseca deluje 96 zakona. 48 zakona tih fizičkih čine da je čovek mehaničan, jer čovek mora da savlada 48 zakona. U to nisu ušli zemaljski zakoni. Znači, u to nije ušao moralni zakon, 10 Božijih zapovesti, zakon o rodnoj ravnopravnosti i ove razne druge gluposti koje nam serviraju, jel? Nego oni su još plus. Prema tome, da bi čovek mogao da postane kao Bog, on mora da savlađuje mehaničnost tih zakona. I to je zato vrlo teško. Isus je bio bogočovek, jel? Ali i čovek broj 7, kaže Gurdžijev. On je mogao da hoda po vodi, zato što je bio u stanju da savlada sve te zakone. Ali čovek je podložan sili gravitacije. To su ti zakoni koji dejstvuju na njega, jel? Onaj ko se oslobodi tih zakona, on može da stvara vino iz vode, da stvori koliko 5000 hlebova u Kani Galilejskoj i da hoda po vodi i da isceljuje mrtve, oživljava mrtve i tako dalje. Znači, nije nemoguće, ali morate biti u stanju da se oslobađate sobstvene mehaničnosti. I to je sad pitanje i tih zakona. Znači, što više zakona dejstvuje nad vama, vi ste mehanički. Ništa nije slučajno, ali dejstvuje u okviru određenih pravila. Iz tog ugla ni Bog nije svemoguće. Kaže, ima ono, ja sad stalno pravim neke digresije, ali mislim da nisu na štetu, jel? Kaže, student teologije uporno pada na ispitu kod biskupa, jer biskup mu postavlja pitanje, pa dobro, dajte mi jedan primjer u kome Bog nije svemoguć. Pa kaže, vaša visosti, ni Bog ne može da učini da full kečeva bude jači od pokera popova. Jel, ako ja imam poker popova, a vi full kečeva, onda tu ni Bog ne pomaže. Znači, šta je zapravo učenik ukapirao, a biskup nije, da i Bog dejstvuje kroz zakone koje je dao. Znači, Bog ne može da prekrši zakon, može da ga prekrši, ali onda bi obesmislio sobstveni svet. Znači, Bog ne može čovjeka da oslobodi sile gravitacije, nego čovjek mora da učini napor, pa možda jedan od milijardu njih, jer imate ove jogine letače u okviru te meditacije, koji mogu izvesno vreme čak i da lete. Tako da, znači, šta bi bilo kad bi nas Bog oslobađa ove mehaničnosti? Pa svaka budala, evo, gledajte ovo sad, mogli biste da ubijete koga god hoćete i da poletite i da negde odete. Znači, ne, Bog vam je dao neka ograničenja. Ne možete baš da radite šta god hoćete. Težina je sila koja metar gura sva tela jedno ka drugom, manje ka većem u prostoru smanjenog pritiska. Magnetno polje kružno kretanje etera, a struja je pravolinijsko kretanje elektrona. Masa se javlja i tamo gde se smanji gustina etera. To je antičestica. To je antičestica. Ovi što tamo u CERN-u stvaraju neke antičestice i prodaju maglu, i stvaraju Božju česticu, to je zapravo to.
Eter prolazi kroz eter. Ne može, međutim, da prođe polje etera kroz polje etera. Ne može da prođe predmet kroz predmet, jer polje etera je predmet. Tri čestice čine materiju, čestica etera, barion, eltron ili lepton. Znači, eter je čestica. On postoji kao neka vrsta čestice. To je pretpostavka. Da. Elektromagnetni talasi, stojeći, putujući i vrtložni talasi. Ja sad ne znam da li se ovo, gde je neki od tih, od tih talasa u ovim Goranovim skalarnim talasima, Teslinim skalarnim talasima, da li su to ovi stojeći talasi etera? Gorane, da li su ovi Savini stojeći talasi etera zapravo ti Teslini skalarni talasi? Da, to je znači to. S tim što moram priznati, iako su, ja mislim, čak i slični krajeva, Sava je negde poreklom tamo iz krajine, ne znam tačno koji deo, kako se zove ovaj deo gde se proizvodila Gavrilović proizvodi? Banija, ja mislim da je on tam iz Banije i sa Korduna, iz tog kraja. Znači, nekako taj kraj, to podneblje, rađa te ljude talentovane za fiziku, ali moraju da budu malo da odstupe od ovoga sveta. Ne može drugačije. Da, inercija, otpor etera, brzina talasa u eteru, to smo već rekli, da ne ponavljam sad ovo. E, pazite ovo, polje elektrona ide u beskonačnost. To proističe iz njegove teorije. Što znači, elektron, kad formira polje, ono se prostire do beskonačnosti, a proton se prostire samo u okviru svog prečnika. I to onda potvrđuje onaj, ako se ne... Je li to Bellov eksperiment? Kad dva elektrona trenutno međusobno komuniciraju. Pa naravno, zato što se njihova polja svih elektrona se međusobno prožimaju, jer se prostiru do beskonačnosti. To je fizičko objašnjenje te pojave. Kako to... se prepoznaju? Molim? Pa ne prepoznaju se... To je kao kad se sudare dva talasa u moru. Oni se svojim telima prožimaju, svojim poljima, jer je jedno i drugo polje beskonačno. To što mi registrujemo kao prepoznavanje, to je dodir ovih polja koja se međusobno beskonačno prostiru jedno sa drugim. Mislim, nema nikakve tajne prepoznavanja, nego se dva polja dodiruju jedno sa drugim jer se prostiru u beskonačnosti. Kada su dva elektrona na jednoj putanji, kada se oni razdvoje beskonačno daleko, tada onaj entanglement nastupa, znači spin jednog menja spin drugog. A to znači da oni imaju neku, ingerentnu, da kažem, karakteristiku koja ih razlikuje od druge dva elektrona koji to isto rade, recimo, na drugom kraju. Da. Pa, oni su bili deo jedne celine. Jeste, pazite, to... Naravno, znamo šta je... Tu interpretaciju vi znate bolje od mene, ali moguće je, sad šta mi pada na pamet, da su ti elektroni, znači, vibriraju na određenim frekvencijama i da se dve iste frekvencije međusobno prepoznaju. Znači, rekli smo, ključ svega su frekvencije, to je ono što mi sad pada na pamet. Znači, ako je to, oni pripadaju istim frekvencijama i zapravo to je tajna broja. E sad, pazite, ne postoje... Da, ne postoje mislim, ja mogu sad, ne znam da li je previše, imam još jedan deo sa ovim malo formulama, ali ako sam previše pričao, možda da završim, pa da otvorimo malo još priču. Da, ne postoje četiri zasebne sile nezavisne u vasioni. Sve se može objasniti ako prihvatimo da postoji eter. Nema drugih sila ni čestica, već postoje samo čestice etera i mehanička energija njihovih odnosa, odnosno guranje. Znači, nema četiri sile, jaka, slaba, nuklearna sila, gravitacija i elektromagnetna sila. Sve je sila guranja. A misalna sila? Pa dobro, misao, pazite, misao je svojstvo čoveka. Rekli smo, to je izvan ovih objašnjenja. Jel? I sad, pazite, ja sam konstruisao. Elektron je, znači, aktivna sila, kao i vreme. Proton je pasivna sila, kao i prostor. A eter je neutralna sila, kao materija. Znači, to su te... Sve to trojstvo, koje gradi u ovom slučaju fizički svemir, zakon broja 3. Eter postoji u fizičkom smislu, gasoviti fluid blizak idealnom fluidu. Dobro. Materija je približno jednaka
Gustina etera, materije je približno jednaka u svakom delu vasione. Energija pripada eteru, materiji, ne pripada masi. Sabijanje fluida etera je rast temperature, a hlađenje je širenje fluida etera. Inercija ne zavisi od oblika tela i njegove brzine, već od etera. I to čini da eter bude prikriven. Znači, za silu inercije nije važan oblik tela i njegova brzina, nego samo postojanje etera. A ovo da nije važan oblik i brzina, to priznaje i fizika. Masa kod Einsteina teži beskonačnosti, ali Einstein to ne razume. Ali Sava je objasnio zašto. Zato što masa gura ispred sebe ogromnu količinu etera. To je svojstvo elektrona. I zato masa raste. Pa teorijski može da teži beskonačnosti. Ali ne na osnovu Einsteinove teorije. Teorija relativnosti je pogrešna. Ukupna gravitacijona energija dva tela manja je od zbira njihovih energija uzetih pojedinačno. Zato gravitacija izgleda kao sila privlačenja. Model atoma Nilsa Bora nije tačan. Neutron delon ima pozitivno, delon negativno na elektrisanje. I tako se formira stabilnost energije. Nepotrebna je kvantna mehanika, važe obični zakoni mehanike gasovitih fluida. Pazite, svoju teoriju Sava je na osnovu svojih formula izračunao spektralne linije atoma helijuma i ja mislim još nekog od elemenata, litijuma još i to mnogo preciznije nego što je eksperimentalno, a pogotovo ne na osnovu Borovih formula. Borova formula je u osnovi netačna. Samo za vodonik važi, posle ne radi. Jeste, ne radi, a kod Save radi već još i za litijum, ali naravno posle se sve to mnogo usložnjava. Kao što na osnovu Savinih formula može da se tačno izračuna gravitaciona konstanta i tako dalje, koja je naravno bliža eksperimentalno utvrđenoj nego onaj koja se dobija iz ovih Einsteinovih i ovih drugih formula. Znači, kako ja kažem, Sava ima dokaze da njegova teorija radi na nivou teorije. Samo on do tih dokaza dolazi mnogo jednostavnijim formula, bez velikih komplikacija matematičkih i tako dalje. Postoji samo inercioni sistem eterske sredine. Zemlja kruži oko Sunca, a sa njom i džinovski vrtlog etera istom brzinom. I on zapravo Suncu daje energiju. Eter prolazi lako kroz sve sredine za razliku od drugih gasova koji ne mogu lako da prođu kroz sredine. Zato se i ne zapaža jer vidimo samo inerciju. Kada teče ravnomerno kroz dalekovod, ne zapažamo ga. E, sad ovde dolazimo do ovih formula. Ajde da sad taj deo možda preskočimo, mada je on meni lično najzanimljiviji, jer tu dolazimo do ovoga sada konačno što je Velja pisao, jel? Ne, Velja. Ako su to najveće greške koje sam pravio, onda sam dobro prošao. Pazite, evo samo ovo. Pazite, energija je masa puta brzina na kvadrat kroz 2. To je jedna formula. Kinetička energija etera je znači masa puta brzina, a masa je zapravo zapremina puta gustina. To sad mogu tu formulu da izvedem. I zapravo tražim ono gde dolazimo. Da, Cupać kaže da Einsteinova formula E jednako m puta c na kvadrat nije tačna. Tačna je formula delta E jednako delta m puta c na kvadrat. Znači, smanjenje mase atoma daje gubitak energije u nuklearnoj eksploziji. To je poreklo nuklearne eksplozije. Kao da se oslobađa, ja kažem, vreme gustina nagomilana u masi koja se sada oslobađa. Znači, prirast energije je jednak prirastu mase puta brzine na kvadrat, a ne energija masa puta brzine na kvadrat. Da. Vi ste rekli da teorija Einsteinova, kako objašnjenje kada atomski sat se stavi u vasu i to pa se kreće raditi po brzini, onda ga vrati na zemlju i ustanove razliku vremena. Kako to bi želeo? Pa, da vam kažem, sumnjam u verodostojnost tog eksperimenta. Eto, to je jedino što mogu da kažem. Pazite, vi u CERN-u imate
jel, stvaranje nekih antičestica, stvaranje nekakvih čestica koje žive neverovatno kratko, a to su u stvari antičestice, polja smanjene gustine etera. Znači, hoću ja kažem, ko zna u kakvoj se pretpostavci pošlo od toga, u tom eksperimentu, o kakvoj se pretpostavci pošlo. Nema, po svemu sudeći, u ovom smislu te reči, nikakvog spektakularnog dilatacije prostora i vremena o kojoj tvrdi Einstein, nema. Najverovatnije nema. Ona je jedna, pazite, niko je nikad nije dokazao. Ja tako uvedujem, mislim, ova teorija je potpuno koherentna i polazi od osnovnih nekih premisa koje su potpuno logične. Ali to je jedan vid posmatranja iz naših dimenzija. Ako bi ušli u nekim višim razmatranjima i ljudi koji su, na primjer, kopirali percepciju, na primjer, viši u Indiji, koji su direktno percipirali prilike zakonite, sasvim bi drugačija teorija to izgleda. I druga bi teorija mogla da se napravi potpuno koherentna, pa ovo je... E pa, to ste verovatno... Ne treba biti ograničen. Uvijek postoji nešto, jer sam ne bi ni na Einstein reagirao potpuno. Došli on do nekih interesantnih stvari koje su i ono logične. Ali kažem... Ne, pazite, mislim da tu niste u pravu. U jednom delu ste u pravu, evo kako tu... Tu je meni nešto objašnjavao Goran Marjanović. Pazite, postoje različiti svetovi. Ovo je jedan svet koji mi registrujemo u okviru određenog opsega frekvencija. I isti taj svet objašnjavaju i Sava i Einstein. I Savina teorija drži, a Einsteinova teorija ne drži. A vi govorite o nekom od drugih svetova, čije zakone i pravila i način postojanja nama nisu dostupni. Znači, ovde nije reč o tome da Einstein vidi neki drugi svet. Sava i Einstein objašnjavaju isti svet i ja mislim da Sava ima bolju teoriju od Einsteina. Koliko god to nekima od vas delovalo ovako smešno, jel? A to što vi pričate je verovatno tačno, pazite, mi ako pokrenemo vibracije naše epifize, jel, epifiza je antena koja nam omogućava komunikaciju sa višim svetovima, ali naša epifiza je kalcifikovana. Počeo od vode pa nadalje, znači ona nije u stanju... Znači, zašto post, molitva i bdenje? Zato da se antena pročisti i to je ono što kaže Sveti Isak Sirijski, jel, pročišćenje, pa prosvjetljenje, pa oboženje. Tek onaj ko dostigne fazu oboženja, on može da se ozrcava. Znači, da vidi nešto više od onoga što mi možemo da vidimo, ali ne možemo... jedemo meso, jel, svaki dan i hoćemo da se ozrcavamo, ne vredi. Ili ne znam koliko dnevno svako od nas provede u molitvi. Koliko provede svako od nas dnevno u molitvi. Možda ima izuzetaka koji, recimo, provedu 15 minuta u molitvi. Ali sveti vladika Briančaninov kaže, na Boga treba misliti češće nego disati. Ignjatije. Da, Ignjatije Briančaninov. Na Boga treba misliti češće nego disati. Znači, trebalo bi ceo dan da se na neki način molimo, jel? Ajde, evo, gospođe, da damo... Rekli ste ovom ključu, zemlja se ne kriče u odnosu na etar. Pa kad bi mogli to malo da objasnimo? Kako da objasnimo, kad ovo nije... Ono je ne evolucija. Pa... U odnosu na šta se kreće? Pa kreće se u odnosu na druga... Evo kako sam ja sad, pazite, nisam mnogo, razmišljao sam o tome naravno kad sam čitao, razgovarao i sa Savom, ali to vam vrlo brzo iščili, jel? Međutim, zemlja se kreće u odnosu na druga tela, ali eter kao celina je beskonačno veliki u čitavoj vasioni. On je referentni sistem u odnosu na koje se ne kreću druga nebeska tela, pa ni zemlja. Eto, to je moje objašnjenje. I onda mislim da je ono logično. Znači, vi ako zamišljate eter kao nešto veličine zemlje, onda je to besmisleno. Eter je beskonačno veći od zemlje i u odnosu na eter zemlja se ne kreće. A u okviru, ali eter se kreće ne u smislu prostora, nego imamo ove talase etera, jel, vrtložne, ove, molim? Ali se kreće ili se ne kreće? Pa i kreće se i ne kreće se. Kreće se i ne kreće se. Ne kreće se u... Kreću se talasi etera. Kreću se talasi etera. Razumete? Jeste. Različite vrste vibracije. Kako razumete neizmeničnu struju?
Pa mislim da ja imam to su naizmenični vrtlozi etera koji se sudaraju. Mislim da je to negde Sava napisao. Kaže da je protok elektrona struje. Da. E sad pazite, ako to ide ovako... Pravolinijsko kretanje elektrona je ono što doživljavamo kao struja. Kad stane električna energija, onda se javlja magnetizam. To je konvekciono kretanje etera. Ne, za električnu struju. Ako elektroni idu, jedanput će da se iscrpe. Jeste. Idu i više. Jeste, jeste. A pa se sad, oni se sad vraćaju. Jel' tako? Da. I kako se da? I sad tako, šta sad? A ovamo se došli radi. Tesla je rekao da ne zna što je struja. Tako je. Tesla je rekao ovako, ja radim sa brzinama 70 puta većim od brzine svetlosti i na kraju ja ne znam šta je struja. Pa dobro, moguće i to. Pazite. Pa nauka je napredovala. Pa izvinite, Cupać nije mnogo se bavio Teslom u svojoj knjizi i nije ga interesovao Tesla. Moram vam priznati, Cupać nije doživljavao Teslu kao neko božanstvo, ali nije mu smetalo to što nije analizirao Teslu, pa je dao ovaj teoriju svoju. E, samo da iskoristim... Pravolinijsko kretanje elektrona kroz provodnik, to je struja. A neizmenično? Pa, postoje, kako ja kažem, neki uzroci koji, sudar vrtloga etera, to je neizmenična struja, to je on napisao ovde. E, ima, da. Ja sam ovde amater koji sam lajk za ovo. I ja sam amater, čak je i Sava amater. Ali ovako, ajde odjasniti mi, u Beogradu je 1992. godine, u saradnji sa Ruskom akademijom nauka, bio jedan eksperiment koji se dogodio u Sava centru, gde su učestvali, da kažem, oni dobiti slanje misli od Beograda ka Vladivostoku. To je nekih otprilike 15.000 km, tako? Znači, oni nam daju... Novosibirsk. Tako je. Ja sam sedeo, imao sam spetla ponuću da sedim sa profesorom Kaznačajevim, on ima tamo neko DRMR, PRFR i tako dalje. Znate šta je pitao prvo? Koje frekvencije crveni konac koje stavljate vašoj deci u prugu? Ali moje pitanje je vezano za ovaj eksperiment 1992. godine. Kako su u suštini ljudska misao, ta energija koja je nevidna, možda neprisutna, u stanju da prenese na 12.000 km 12 slika? Moja supruga je učestvovala, zakasnila i pogodila je 6. Ja kad su sledećeg dana dali u politici, svi 6 koje ona nacrtala i zapisala, sve slike su bile te koje je dato. Da, nisu baš, srećam se sad toga, nisu baš te slike idealno prezentovane, ali prilično su odgovarale, da, potvrdile su... Da, svakako, potvrdili su validnost eksperimenta. Pa pazite, to sad ne znam, moguće je da Velja zna više o tom eksperimentu, ali ovo ste me podsjetili na ono što je radio Wilhelm Reich. Šta je Wilhelm Reich radio? Pazite. Wilhelm Reich je utvrđivao frekvencije ćelija koje su obolele od raka. I onda, pošto je frekvencija ima ono... Evo uzeo sam jedan od ovih... Jel to nije Wilhelm? To nije Wilhelm, je li tako? Dobro, ne radi ni jedan. Ok. Ne, ovo sam hteo da kažem. Pazite, taj Reich. Šta je on otkrio? Da bolesne ćelije imaju određenu frekvenciju, određeni broj. I onda, naravno, svaka frekvencija se rasprostire kao jedna vrsta elektromagnetnog talasa, je li tako? I onda on je rekao ovako, da odgovarajućom drugom frekvencijom, znači poništimo ovaj. Proizvedemo frekvenciju tamo gde je vrh, on proizvede dolju i onda se, to je interferencija, uništava se ta frekvencija. On je proizvodio kontrafrekvenciju koja je uništavala frekvenciju bolesne ćelije. I tako je lečio ljude od raka. To je bilo 30. godine. I postigo je velike uspehe u tome. Međutim, naravno, onda je krenula mašinerija koja ga je uništila. Jer taj uređaj, znači, on je došao do tačnih frekvencija tih bolesnih ćelija. I sada imao je
praktično jednu tabelu i vi možete sami sebe da lečite jel, kroz odgovarajući jednostavan postupak, a zamislite kako bi sad ta tehnologija funkcionisala. Ali pazite, još tada je taj uređaj koštao 200-300 dolara. I sad vi možete da izlečite rak sa 300 dolara. A treba da potrošite na pacijentu, jel, stotine, Big Pharma treba da potroši stotine hiljada dolara. Znate da je Rajk završio u zatvoru, zaplenjena čitava otkrića, jel, uništeno sve, on je tamo proglašen ludim i verovatno ubijen. Moj prijatelj je došao od tog spiska i kontrolišao Parasavljević iz Marbelja. Pa ima, to se negde javlja, ali pazite, ovaj, veliko je pitanje, naravno, da li mi sada te frekvencije su uništene, jel, možda nešto neki od Rusa to znaju. A inače, što se ovih eksperimenata tiče, to imate bezbroj tih, imate Kozirjevljeva ogledala, koja zapravo predstavljaju specijalno konstruisane, jel, od aluminijuma i ovih vrlo visoko kvalitetnih metala, zakrivljena, koja povećavaju čovekove sposobnosti gledanja kroz prostor i vreme. Koristila su se u špijonskim aktivnostima. Goran Marjanović. Goran, jeste čuli za eksperiment da putem talasne tehnologije, u Rusiji konkretno, to sam ću toga da ne za Rusiju, da je putem talasne tehnologije informacije iz čoveka se presari kod žene i uradi se bezlično zlačenje. Ne znam, to zaista. Ali pazite, šta se dogodilo? Vojta naučnika ruska koja su to uradila. Kad su svojim ekipom to završio, oni su shvatili, tada im je došlo, što kaže naš narod, iz jednog južne strane leđa do glave i sedam dana su se neprekidno mogu umoriti. Šta hoću da kažem? Postoji neki od uzgore nevidni komand, neću da kažem, regulator koji ne dozvoljava i kaže, Bog im je oprostio, a čitava ekipa, nažalost, njihovi tehničara koji su radili tu, magično su stradali u narednih... Pazite, ja ću sad da vam kažem jednu stvar iz astrologije, iako ljudi misle da astrologija ne funkcioniše, kratko, vrlo. Bio je jedan češki lekar i on je preporučivao, znači, ako hoćete da vam se rodi žensko dete, onda morate da vam žena začne u onom trenutku kada se mesec nalazi u ženskom znaku u horoskopu. Ima šest muških znakova i šest ženskih znakova u horoskopu. Znači, ovan je muški znak, pa redom se menja, bik je ženski, pa i tako dalje. Mesec se zadržava 2,5 dana u jednom znaku. Znači, vi i žena se dogovorite i dok mesec 2,5 dana prolazi kroz ženski znak, tad pokušate da pravite dete i dobijete žensko dete. I on je imao 95% dijagnozu, to je bilo krajem 19. veka. Pa su ga naravno i njega su uništili, pazite, proglasili čoveka za šarlatana, a čovek na osnovu tog pravila nepogrešivo pogađa. Tako da, eto, to je... E da, vi ste hteli... Pa, da pitam nešto, baš pošto ste rekli da će zemlja postati sunce, iako crkva ne veruje u uči. A po toj logici ispade da će, ako primenim analogiju, da će ovi podcasti za Mente RTS i škole, kao ne na Toronto i ostali, da će doći do tog kvantum skoka, ako tako kvantum. Pa, znate šta, neke stvari imaju potencijal da se razvijaju na bolje, a neke stvari nemaju. Ja to tako vidim. Tako da, od nekih stvari pita ne bio, razumete? Tako je, pa što kažete da ste razgovarali sa Savom Đukićem, da li vam je poznato da je on bilo šta eksperimentalno uradio sa svojim problemima? Pa pazite, vi imate, ne, nije on, on je uradio mnogo više od eksperimenta. On ima teorijski dokaz. On je na osnovu svojih formula izračunao spektralne linije atoma litijuma koje se poklapaju sa eksperimentima. Preciznije su čak nego ove koje se izračunavaju. Preciznije su njegove... Pazite, vi imate njegovu teoriju i izračunate spektralne linije atoma vodonika i izračunavate ih na osnovu Borove formule. Savine računice su bliže eksperimentu nego Borove formule. Prema tome, kako ja kažem, vi imate dva načina da nešto zaključujete, na osnovu simulacije i na osnovu empirije. Empirija, recimo, u ekonomiji, uzmete vremenske serije pa primenjujete neki od ekonometrijskih metoda. A šta je simulacija? Date teorijski model pa date neki brojčani primer, hipotetički. Ako taj primer radi, jer tu ljudi koji su objavljivali znaju kako to ide, ako taj primer radi, to je to. Savina teorija radi
Znači, na tom primjeru najbolje, najbliža je vrednostima, eksperimentalnim vrednostima. Eto, to je dokaz ispravnosti njegove teorije. On je čovjek, ja sam mu savjetovao da baš taj deo pretvori u članak, da mu neko, jer on je čovjek ipak zubar, jel? Da mu neko prilagodi sa svim onim, ne znam, uvod, teorija, zaključak, hipoteze, bla, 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 i da mu, znači, precizno sve te formule poređa i da ih uporedi, da uporedi. Znači, on čovjek pravi simulaciju, pa krene, pa primeni formulu, pa u jednoj koloni je računica na osnovu njegove formule, u sljedećoj koloni je računica na osnovu eksperimenta, a u trećoj koloni je Borova vrednost. I ti vidiš da je ova Savina skoro identična sa eksperimentalnim vrednostima, a Borova ima daleko veći procenat greške. To je dokaz, je li tako? Znači, simulacija koja je bliska eksperimentu. Šta ćemo onda eksperiment? Pazite, ne može Sava sada, čovjek bi trebalo da ima ko zna kakvu aparaturu da on lično može da izvede eksperiment. Ali je njegova simulacija proističe iz formula koje su bliže vrednostima eksperimentalnim nego važeće teorije, zbog koje su Bohr i kompanija dobijali Nobelove nagrade. Neki, on je naveo primjer nekog japanskog fizičara koji je neku tamo računicu napravio sa 30% greške i dobio je Nobelovu nagradu za to. U Savinoj računici greška je manja od 1%. A Sava je Srbin, to je pravo. I još ovaj uništava, jel, ovaj božanstvo Einsteina, pa sad kako bre da ovaj neki ludi Srbin koji tamo osporava Einsteina. Pa gde može da prođe? Nema šanse. Samo nešto, izvinjavam se, da vas podsjetim. 1905. se objavljuje Einsteinova teorija relativnosti u Annalen der Physik. Iste godine, imate na internetu, Tesla. Dakle, u Einsteinovoj teoriji relativnosti najveća brzina u vakumu je brzina svetlosti, 300.000 km u sekundi, i etra nema. Iste godine, 1905. radi se o istoj godini, Tesla objavljuje patent. Dakle, ima svedoke, ima merenja i to je rezultat eksperimenta. Nije priča u pivnici. Ja sam bio u Bernu, Einsteinovom stanu. Cela teorija relativnosti je nastala u pivnici. To je u podrumu je pivnica. Ok, ali nikad nije ušao čovjek u laboratoriju. Tesla nikad nije izlazio iz laboratorije. Sad, pa, ima je laboratoriju u hotelu gde je umro. Tu je radio eksperimente čak. Šta hoću da kažem? Tu piše da je on merio brzinu 471.240 km u sekundi, 1,5 veću brzinu od svetlosti. Pa to je to, to je skoro zlatni presek. A je li Akademija nauka Srpska ponovila taj eksperiment, imamo li Teslin institut? Ništa nemamo. E, mi ćemo to ovde sve da napravimo. Evo, gospođa isto... Nemojte vi da se na onu moju malu šalu da se ljutite, ja. Hvala, još jednom da rezimiramo. Vi ste rekli na početku da po njemu eter ne žive prirode. Ne. Da je on razum? Pa eter je ovaj gasoviti fluid sa osobinama bliskim idealnom fluidu. Jel to ovi koji se bave mehanikom fluida koju niko ne razume, jel? To je valjda najteži ispit na mašinstvu. Ovaj, to vi znate bolje od mene, ali oni koji se razumeju, njima je ta definicija prihvatljiva. On nije tvrdio da je eter živ, ali pazite, ovo što ste vi pričali, to je Velja o tome dosta pričao. Mi bi se sad tu ezoterijski približili onome zapravo da je eter jako blizak pojmu svesti. I da zapravo naša svest stvara eter, a da je svest zapravo ono što pripada Bogu i da je zapravo Bog sa nama komunicira preko svesti i tako dalje i tako dalje. I svest, svesnost i svetlost, sve imam, inače srpski jezik je savršen jer sve vam je jasno ako samo hoćete da slušate. Svetlost je zvuk uvijek. Da. Pazite, gledajte, recimo šta sam ja naučio, sad ovo mi sad razmenjamo informacije, kaže ko ti je prijatelj? Mi mislimo da je prijatelj onaj kome mi nešto činimo i koji nama nešto čini. Može i to, ali to nije prijatelj. Prijatelj je onaj ko ti prija. To je koren reči. Znači, dovoljno je da ti jedan čovjek prija, zato ti je on prijatelj. A neko ko ti ne prija, pa može, mislim, iz očiju da ti ispadne, ali negde ti ne prija, jel? Pa bila to majka, otac, brat,
sestra, žena i tako dalje. E da, izvini. Dobro je vaše mišljenje, lepo je. Ok, naravno. A ja mogu samo svoje mišljenje, ne mogu tuđe. Prvo prijatno mišljenje. Ne, ne, a Sava je čovek koji spada u one, rekao bih, iskrene agnostike. Ne one agnostike koji se pretvaraju u bogoborce, nego one iskrene agnostike. On kaže, ja se ne bavim Bogom, ja sam suviše čovek jakog zdravog razuma. Znači, za mene Bog, kaže, zaista nema dovoljno dokaza, ali dozvoljava mogućnost, znači, postojanja to provejava na mnogim mestima, piše u knjizi Boga velikim slovom i tako dalje. Znači, on je čovek koji najverovatnije veruje u Boga, ali u ovu svoju teoriju ga ne meša. I zato ni eteru ne daje živa svojstva. On funkcionisanje etera posmatra isključivo u okviru mehaničkih zakona, koji su, kaže nam, dovoljni da razumemo svet. E, Gorane. Etar je substanca, oni koji su bili na prvom seminaru, u mom predavanju, mogli su da vide da je etar fenomen fluid koji spada u drugi nivo, odnosno drugu loku, drugi svet, po kako pojede po svom drugom. Etar jeste fluid, ali fluid i ti energetski tokovi po istraživanjima doktora Klausa Volkanera imaju mnogo interesa. U svim tim eksperimentima, njegovim poziranjem i drugih istraživača, zajednička jedna poruka je da svi ti energetski tokovi posjeduju elementarnu svesnost koju iskazuju u interakciji sa realnim svetom. Dakle, imaju određeni nivo svesnosti viši od ovih interakcija koje poznaje naša zvanična nauka, to je elektromagnetna, gravitacijona, odnosno slaba jaka. Vezano za priču o etru i energiji koju generiše naše Sunce, jedan od najvećih naučnika i astrofizičara ovoga sveta, dr. Nikolaj Kozire, najveća ruska tajna do pada gvozdene zavise, u svojoj doktorskoj disertaciji naučnom metodologijom pokazao je da Sunce jednostavno apsolutno nije u stanju da emituje ovoliku količinu energije kako emituje milionama godina na bazi termonuklearnih procesa, niti fuzije, niti fizije. Po njemu, Sunce i druge zvezde su mašine koje tok vremena pretvaraju u svetlost i toplotu. Dakle, to je jedna zaista sasvim nova fizika. Ja se profesoru dr. Bojanu Dimitrijeviću zahvaljujem na iznetom ovoj prezentaciji ove knjige, koja vidimo da je izazvala tokom predavanja najviše komentara i što znači pobudila najveće interesovanje. Verujte mi, ja sam tu knjigu čitao. Toliko je to potrebna jedna kako da kažem, i hrabrost, i sloboda, i neka misalna ekvilibristika, da bi čitajući taj tekst od 500 strana, ja se zaista divim profesoru Bojanu koji je to ovako sažeto izneo, ali zaista vrtiti u glavi te vrtloge tokove, ulazi, izlazi, privlači, odlazi, pa imajući na umu da sve ovo što mi opisujemo i naša fizika, i o čemu mi sad pričamo i kako to prikazujemo sami sebima ovde, je prikazano uglavnom vezano za sve kako je poznaje nauka, to su tri prostora, jedna vremenska dimenzija, što je jako daleko od one stvarnosti za koju znamo da je u gradi 12 dimenzija, ili pobuđuje u tri prostorne i tri vremenske dimenzije i tako dalje. Dakle, treba biti vrlo, kako da kažem, oprezan pri donošenju svog suda, jer ono što mi imamo na raspolaganju, to su naša subjektivna znanja. I svaki fenomen, novougedeni neki fenomen, kakve nam predstavlja, recimo, Sava Cupać, mi sad to razumevamo u skladu sa svojim prethodno stečenim uvidima i znanjima. Jer shvatiti i razumeti nešto znači porediti to nešto i ta objašnjenja tumačenja te reči, tu terminologiju, sa već usvojenim znanjima koje ja imam u sebi i to se zapravo svodi na analogije i poređenje. I tako mi razumemo nešto na taj način, samo preko asocijacije, to je način na koji radi naš mozak koji je zapravo sprava za metafore. Dakle, bilo šta je rečeno ovdje ne treba uzimati baš objektivno tako kako to zvuči poredak tih reči, nego malo dati slobode u skladu sa svojim uvidima i dobro promisliti, a ono što je najlepše na kraju ove priče sa kojom se ne moramo svi složiti, naravno, jer ja vidim on kamer iz jednog ugla, onaj tamo je vidio iz drugog ugla i vidimo dva različita predmeta.
ali naše iskustvo nam govori kako ta kamera izgleda s one strane i tako dalje. Dakle, znanje i iskustvo je samo put za sticanje novih informacija. Zato ne treba biti previše strog možda prema bilo kojem novom znanju, nego ga razmatrati i obogaćivati ga nekim svojim doprinosom. A ovo što je Sava dao, on je jednostavno, kao što je profesor rekao, iskazao formulama, egzaktnim formulama, brojevima, relacijama i odnosima tih njegovih pojmova koje je druga, a koje daju tačan rezultat. Da. A brojevi su neumitni. Ako ti imaš broj do kojeg je on došao kao definiciju gravitačne konstante nekim svojim razmišljenjima, ali je dobio tačnu vrednost, koja se slaže s onim što su dali, recimo, i upanišajski tekstovi, i ono, na neki svoj drugi način, ali veoma sličan ovome, moram reći, i onome što je potvrdila i Kemeniš, odnosno zvanična nauka, pa čekaj, onda treba promisliti svoje uvide malo i porediti sa njegovima, a na kraju krajeva i zato hvala i profesoru Abramoviću, što je i uveo ovaj seminar, da svi učimo jedni od drugih i da stičemo nova znanja, uvide, obogaćujemo znanja jedni od drugih. Hvala vam sve za veliki napad. Ja sam Slobodan Nedić, tu sam par dana da komentarišem, pa sam pozvao da nešto kažem, komentarišem, nego za svih tih. Nastavno ovo što je Goran govorio, ja bih to da ga stvarno podržao i na osnovu svojih uvida, ja sam rekao inženjer, učestvovao sam da mi druženjima baš tamo u to. Če si javno, kako se zvao tamo, gdje je rešao, jasno sam se odavio. Tamo sam čak došao do grobe sa Tigom, s kojeg sam došao do elektrodinamike Asfikovskog. I htio bih ovdje ovako da sa tih stanovišta podržim ovo čemu ste mi pričali, odnosno uvide i pristup sa stave, kako rešao, ne znam, čupač. Ajde, jasni, supač, nečujemo, jasni. Super. Kao i na postojanje struktura jasnog tipa na nižim skalama. I to ovako je, ne treba drugova formula, ali prosto stojim. Samo treba angažovati mehaničare, ljudi koji se zove mehaniku fluida i koji su otvoreni. Uključujući i termodinamičare koji će trebati dozvole da se iz neuređenog pitanja, kao što je ETS, ne mogu sad moji ljudi, da se koji zove Amerika. I po neuređeno kretanje, mogu već investirati nego što se kreću se, oni prelaze u uređeno. I duhovno i disponno. I sve ovo sa pritiscima, sa gradijentom pritiska za sve skale, sve strukture, da kažem, skale i gradijentnost u matematičkih formulacijama, na kraju možete kao što je orbitalna mehanika dopunjena, naravno, i sukcesne fizičke kao što je mehanika fluida i termodinamika opet dopunjeno je ekstendovano sa mogućnosti smanjivanja entropije u smislu prelaženja neuređenog kretanja u uređenje. Jer samo mi je tako možemo reći da pribavi, dobavi, kao kažu Rusi ili Božnjaki, kao harvesti i tako. Zakon je odrve energije u ovom gustom i stoji, ali sve ostalo je, da kažem, veštački, pogotovo potica energije. Ona može da bude kao pritisak, ali potica energije kao kinetički potica, to je to metodologija. Jer sama potica energije kada se formuliše kao rad izvršen, znači kao kinetička energija stečena. To je totalna cirkularnost. Hvala vam. Hvala vam. Pa sad ja opet kažem ovo što je rekao Goran. Znači, knjigu bi trebalo pročitati. Zašto? Zato što Sava Cupać u najneverovatnijih detalja objašnjava sve o čemu posle izvodi formule i posle čega se te formule poklapaju sa eksperimentalnim vrednostima. Znači, on mehanizam razlaže do u detalje. To je, što kaže Goran, takva igra tih talasa. Jedni koče, drugi obrzavaju. Jedna energija ide iza, druga, jednom gura eter ispred, iza. Razumeti to nekad nije tako jednostavno,
ali nije teško, nego samo, ja kad ovako, kako vi to čitate, razumete, izvučete jednu vrstu sinteze, vidite te formule i onda stvari zaista funkcionišu. Ja, nažalost, jako ću se zahvaliti našoj šarmantnoj saradnici koja je zaista uložila napor za ovde da se bolje vidi, da sam bar imao flomaster, da vam izvedem nekoliko formula, da vidite kako se to je video Goran i mislim Velja, kako se zapravo ova teorija o vremenu slaže i u pojam zlatnog broja, ali i u sve ono što je Sava konstruisao u toj knjizi. I zapravo to da je vreme mera gustine, da je zapravo disanje brame to trošenje vremena, stvaranje prostora, trošenje prostora, stvaranje vremena i kako tu zlatni broj u svoje dve vrednosti 1,618 i 0,618 neverovatno funkcioniše. Jer zapravo on nam omogućava one razlike u gustinama i on nam omogućava one razlike u brzinama. Veća brzina spolja, to je 1,618 u odnosu na jediničnu brzinu svetlosti. A jedinična gustina ovog vidljivog prostor vremena, to je tajna broja 1, to je ovaj veljin jedinični prostor, a 0,618 je zapravo gustina materije. I zapravo kako materija diše? Po zlatnom rezu. 1 je osnovna gustina etera. Po stopi od 1,618 eter se širi. A po stopi 0,618 koja ide na kvadrat, pa na treći, pa na enti, se prostor skuplja, odnosno zgušnjava. I razlika između 1,618 i 0,618 je 1. To je taj prirast gustine između dva, da tako kažem. Znači, šta nam zlatni broj opisuje? On nam opisuje proporciju udaha i izdaha vasione. Kad je izdah, kad se skuplja, onda je 0,618. To je proporcija po kojoj se tvori vidljivi predmet. A proporcija po kojoj se vidljivi predmet troši i izjednačava sa okolnim prostorom se eskalira po stopi 1,618 na enti. I to ja mislim Velja, Vido i Goran, a i vi ćete vidjeti u ovoj mojoj prezentaciji. Kogod ima, jeli, međusobno se vidjet ćete, poslednjih desetak formula upravo govori o tome. I zaista nam zlatne, ja sam onda, i šta je u stvari, ako je gustina jednaka masa kroz zapremina, onda je zapravo masa jednaka, jel, gustina puta zapremina. Gustina je zapravo formula za vreme, to je delta rho na kvadrat kroz rho, to je ta razlika u gustini, puta zapremina. Šta je u ovom slučaju? Zapremina je zapravo prostorna komponenta. Ona kod Save postoji u obliku lopte i to je formula za zapreminu 4πr na treći kroz 3, je li tako? Ovi koji znaju, to je 4 trećine r na treći pi. To je zapravo prostorna komponenta, to je v. A delta rho na kvadrat kroz rho, to vam je vreme. Ili to vam je masa, izmenjena gustina etera u prostoru. I oni daju, to vam je gustina, oni daju zapravo masu. I onda tu vrlo lako dolazite do one proporcije, zapravo 1,618 kroz 1 je 1 kroz 0,618. Jer to je svojstvo broja pi. 1,618 je isto što je 1 podeljeno sa 0,618. To vam je V1 kroz V kao rho kroz rho 1. Znači, to su vam te mere za gustinu. Neverovatno kako se to slaže onda i kako sve postaje, ali ne možemo to sad da prikažemo do kraja. Pogledajte to kući. I ja mislim da smo svi skupa, da kažemo, otkrili jednu tajnu. Ta tajna može i da se kritikuje, što kaže Goran, može da joj se pristupa, neko će da kaže, bacit će to u korpu, većina će od vas verovatno ovde izaći neubeđena, ali mislim da smo ipak, jer pazite, Sava je meni rekao, ja ne želim da iz ovoga sad konstruišem neke mašine, ja se, kaže, gadim toga, ja mislim da to sve narušava, povećava entropiju sistema. Vi Kobajagi imate, pazite koji je apsurd, formula 1, koja kao štedi energiju hibridni motor,
A da biste proizveli taj hibridni motor, vi morate višestruko da narušite entropiju, da povećate entropiju sistema. To ovi inženjeri znaju 100 puta bolje od mene. Gledajte koji apsurd. Koliko sa ovom energijom vetra vi zapravo povećavate entropiju prirode, a prodajete ljudima priču da zapravo to treba da štedi energiju. Pa mislim, živimo u jednoj neverovatnoj prevari. I električna vozila. Da, pa električno, pa kad bi sad svi prešli na električna vozila, to mi je objasnio moj brat koji je mašinski inženjer, on kaže mi ne bismo mogli zimi da se grejemo. Smrzli bi se ako bi svi prešli na električna vozila. Tako stoje stvari sa time, pa sad izvolite, jel? Ko hoće električna vozila i ko hoće da jede skakavce, ni nikomu ne brani. Poštovani profesore, hvala veliko na ovom vrlo inspirativnom i divnom predavanju. I s obzirom da se povećava stručnost predavanja, da kažem, mislim da će biti dobro da online napravimo neke diskusione grupe ljudi koji znaju da čitaju formule i mogu direktno da raspravljaju suštinski o određenim pitanjima. Eto, to ćemo da uradimo. Dobit ćete mail. Za dve nedelje će biti inženjer Ivan Popović. Problemi i nedostaci kvantne mehanike i teorije relativnosti. Direktno. Bum, 1, 2, 3, 4.